Ničanska kultura kao jedinstvena, izuzetno na visokom nivou za taj period, mogli bismo reći, najrazvijeniji deo tadašnje Evrope. U divostinu su našli čitav niz interesantnih predmeta. Jedna od najinteresantnijih i, da kažemo, simbol je takozvana divostinka, skulptura divostinka. Kada govorimo o tom visokom nivou arhitekture, kada uđemo u te kuće, vidjet ćemo peć kao centralni deo kuće. Međutim, oni su tada znali za podno grejanje. Videli ste trailer za serijal Priče iz muzeja, a to će upravo biti tema u narednim minutima u mozaiku. Sa nama je danas autor serijala Priče iz muzeja, Miloslav Samardžić. Najprije dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Jedna zanimljiva priča, tri dela, tri, da kažemo, epizode, svaka nosi različitu priču, odnosno različiti period. Jeste, znači da smo završili tri epizode, inače bit će devet. I baš sam gledao na RTK prekjuče da je jedan naš krvoločni doktor nauka odbranio doktorsku disertaciju u Pittsburghu u Americi upravo na temi ovom kojem se mi bavimo. I drago mi da smo poklopili i da postoji u stvari toliko veliko interesovanje. To je naša prva epizoda, dakle, Vinčanska kultura koja je na teritoriji Kragujevca, današnje Kragujevca, naravno da nije postao Kragujevac, bila veoma, veoma, veoma rasprostranjena. Ali se čini se malo zna... Kako da ne, i to je... Malo se priča o tome. To je bogatstvo naše neiskorišćeno. To je doslovce blago u turističkom smislu. I nadam se da će eto to u budućnosti da se eto... I da mi animiramo ovom serijom i vidim i ti drugi svi koji to rade, da nekako se to bude pristupačnije, da se privuku ljudi u Šumadiju i Kragujevac. Naravno, vidjeli smo i jednu skulpturu, statuetu Vinčanska devojka. Da, to je divostinka. Najpoznatija u stvari figura iz doba Vinče. Dakle, govorimo o periodu pre 8.000 godina, 7.500 godina, kada je divostin bio, recimo, imao kuće od 90 kvadrata, koje su imale i podno grejanje. To su bile najnaprednija naselja tadašnje Evrope i tadašnjeg sveta. I kažem, volio bih da mi to više koristimo kao što recimo druge države rade, mada druge države nemaju uopšte Vinču, pošto je kada je... A mi imamo... Doduše, centar je bio u Vinčanskog Beograda, ali bilo je malo u Rumuniji, malo u Bugarskoj, malo na teritoriji današnje Bosne i Hercegovine, ali praktično u Srbiji je centar i u to doba nije postojala druga kultura. To je, govorimo, 2-3 hiljade godina pre piramida. Mi smo imali, znači, u Srbiji jedno razvijeno društvo. Na teritoriji današnje Srbije. I to praktično uopšte ne koristimo. Da. O tome govori prva epizoda Priče iz muzeja, druga je vezana za, ako se ne varam, srednji vek. Mi smo pripremili, kasnije će naši gledalci vidjeti i delove, inserte, evo, vidimo, tu su neki vitezovi i tako dalje. Da. Da, ovo smo snimali i u Smederevu, pošto ove žene koje smo vidjeli, oni su u stvari beloruskinje, ali to tada nije bila neka razlika u narodnim nošnjama, u odelima u stvari. To je neki festival srednjevekovnih vitezova i srednjevekovnih udruženja i mi smo to iskoristili, prateći te svetske televizijske tendencije, iskoristili da napravimo pokrivalice, zmačevanje i tako dalje, dok ćemo, recimo, od epizode 4 koja će u Knezu Milošu i koja ulazi više u 19. vek angažovati glumce našeg teatra koji će da budu u kostimima iz tog doba i oni će sad, ne znam, nismo se još dogovorili koje će zadatke imati, šta će da glume, ali hoću da kažem da pokušavamo da napravimo moderne dokumentarne filmove. Vidio sam vašu seriju na RTK Rimskim putevima, to je također jedan kvalitativni skok u odnosu na tu staru, da je nazovem, socijalističku školu dokumentarnog filma, da je sve dosadno kad gledate i menjate kanal. E sad smo mi prinuđeni, pošto ima na desetine televizijskih kanala, bilo za dokumentarne filmove, bilo za igrane filmove, i nikom neće da gleda ako je dosadno, onda smo mi prinuđeni da pratimo savremena rešenja i da
smišljamo što zanimljivije priče. Da, delom igrani, dokumentarni igrani filmovi. O čemu govori druga epizoda, Srednji vek? Centar je Srednji vek na teritoriji Šumadije. Mi imamo, nažalost, samo jednu jedinu kulu očuvanu, donžon kulu u cijeloj Šumadiji. To je u gradu Srebrenica, ispod rudnika. I mogu da vam kažem, u stvari, treba da vam kažem, jedva sam je našao, nisam je uopšte ni našao, išao sam tamo prema uputstvima nekih ljudi. To je totalno zaraslo u šumu kao selo Ljubičevac, atar sela Ljubičevac. Dakle, kao u Amazoniji. Zašto je to tako? Zato što, vratno, onaj generalni odgovor nema para. Pošto je i Srednji vek, u stvari, u turističkom smislu ili muzeološki gledano, bogatstvo Srbije neiskorišćeno. Neiskorišćeno. I, kažem, na kraju sam naišao neke lovce i oni su mi rekli, provodim sam da bi spremio teren za snimatelje, posle da idem sa snimateljem. I nisam uspio, kažem, da nađem, nađem neke lovce, posle nekoliko sati hoda po rudniku, i oni kažu, i ako nađeš, nećeš moći da snimiš. Zato što je bukvalno drvo uz drvo do kule. I onda sam otišao u Zavod za zaštitu spomenika, naš gore u Velikom parku. Oni su mi dali fotografije i rekuše mi da su to snimili pre 10 godina. Sad ne može da se snimi. I naravno, postoji i drugi lokaliteti, kao što je Borač, vrlo, vrlo slabo očuvan, vrlo malo, Čestin, užasno malo. Recimo, ima lokalitet Gradina, za koji sam čuo, tek smo završili epizodu, to je u stvari selo Kotraža. I baš kad sam s nekim pričao o tome kako se ne može vidjeti Srebrenica, i oni mi kažu, pa da, to kad idemo mi kroz Kotražu, kad dođeš, udariš bukvalno na kamen, ti vidiš kamen. I tamo izgleda postoji zidina. Ne postoji kula, ali postoji zidina koja bi mogla da se, znači, okopa okolo, označi, napravi nešto, možda etno selo ili šta god. Ali, kažem, nadam se da će ovo poslužiti ona serija koja je inspiracija neko. Naravno, na kraju ste morali da idete u Smederevo, tako da snimite ove kadrove koje su naši gledaoci videli. Da bismo vidjeli srednjevekovne ljude, to se pravi samo u manastiru Manasija i u tvrđavi Smederevo. Tad kad smo mi išli, 5. maja prošle godine, pošto smo skoro godinu dana radili na seriji, to je bilo u Smederevu, zato smo išli u Smederevo. Inače bismo išli u Manasiju. Na teritoriji Šumadije ne postoje takve manifestacije, a mogli bi da postoje, pre svega vezane za neolitsku kulturu, pa onda vezane za Srednji vek, pa onda naravno vezane za 19. vek, jer 609 epizoda u našoj seriji bit će iz 19. veka, pošto je 19. vek daleko najvažniji za Kragujevac. Kragujevac je jedini put tada bio prestonica. Da, i stigli smo evo posle prve dve epizode, neolit, čini mi se Srednji vek, i stigli smo do treće epizode, o čemu ona govori? Karađorđe, prvi srpski ustanak. Išli smo na preskok do 19. veka, gde ćemo se više zadržati, pošto najviše predmeta ima u muzeju, naravno muzeju Kragujevac iz 19. veka, i pošto je prosto 19. vek najvažniji za istoriju Kragujevca. Mi pokušavamo i malo širi kontekst da damo, jer Kragujevac ne visi na mapi, nego uvek sa događajima okolo, ali cilj nam je pre svega istorija Kragujevca, pošto ne postoji dokumentarni film o istoriji Kragujevca i ovog dela Šumadije, i ne postoji dokumentarna serija, pardon, ali film, verovatno, ono što sam uspio da proverim. A naročito ne postoji na engleskom jeziku, pošto mi, dakle, sve što radimo, radimo i na engleskom jeziku. Bilo da narator priča na engleskom, glumac sa engleskog govornog područja, srpskog porekla, George Stojković, odnosno Đole Stojković, koji imate i Oxford English, bilo da nam naši ljudi iz emigracije prevode, pa pravimo titlove. Ali to je opet jedno od težih dijela ovog posla, jer zaista je teško naći. Znate šta, ono, kad mi gledamo kako stranci govore srpski i smijemo se, mnogo je teško čuti nekog stranca koji govori srpski. Sad ima neki Brazilac, youtuber, govori stvarno perfektno, svakomu čast. Ali uglavnom mi kad slušamo strance, nasmijemo se. E sad, nama je cilj obratno. Kad strana sluša nas, da se ne nasmeje. A to nismo uspjeli bez naših ljudi iz emigracije, znači koji su rođeni tamo i koji su tamo završili
fakultete. Ne kažem da u Srbiji niko ne zna savršeno taj jezik, nego prosto u našem krugu tih filmskog, tih prevodilaca s kojima smo u kontaktu, nismo to uspeli. Da. Da li će biti još, najavili ste još epizode, tako? Da, da, još dve sezone po tri. Knez Miloš, Knez Mihajlo, Građani srednjeg veka, prva fabrika na Balkanu. I ono što bih posebno htio da istaknem, vidjet ćemo u ovoj seriji prvi put Kragujevac na filmu, u starim filmovima. Jer u kinoteci postoji u Beogradu tri filma iz 1920. godina, 20. veka, na kojima se vidi Kragujevac i jedno selo u okolini Kragujevca. Meni nije poznato, pošto sam idem tamo zbog drugih projekata i od njih otkupljujemo dosta filmova, ali uopšte mi nije poznato i njih sam pitao i druge sam pitao da je iko ikada prikazao na televiziji stari Kragujevac. Na filmu. Da. Znamo, ima na razglednicama, ima na starim fotografijama, pun je Facebook, pun je internet, tih stvari, ali filma nema nigde. I nama je cilj da se ta priča naše serije, da dobaci do tog perioda, znači 20. godine, da kada se vide Kragujevac na filmu i da se sa tim završi serija. Gde naši gledalci mogu da pogledaju? Uređene su tri epizode o kojima smo malo čas pričali, gde mogu da ih pogledaju? Na televiziji Kragujevac. Da. To je prvo, što će biti uskoro. A drugo, mi ćemo konkurisati najpre na Radio televiziju Vojvodine, zato što je kod njih konkurs otvoren non stop. Onda ćemo konkurisati na RTRS, Radio televizije Republike Srpske, jer i kod njih je, koliko se sećam, konkurs otvoren non stop. Za RTS čekamo, oni raspisuju obično konkurs u oktobru. Za svetske televizije mi imamo producenta iz Londona, isto jedan Srbin druge generacije, tamo koji se bavi filmskim biznisom i koji nam dosta savjetuje i pomaže oko prodaje. U pet država je prodao naše prethodne projekte. Čekamo da se završi engleska verzija serije i onda će onda nudi, možda će da kupe ponovo češka ili slovačka ili poljska ili mi se nadamo konačno i francuska, pošto nikako, prvo sam mislio da će francuska da bude kupac za naše filmove, međutim, oni imaju naravno neko od njihovi televizije, oni imaju mnogo više televizije nego mi, koje se bave dokumentarnom tematikom, ali nismo uspeli, pošto francuska je zemlja gde su srpski filmovi u principu najviše uspeli, a mi eto nismo, a prvo sam se to nadao. Da, ali bitno je da promovišete tu vinčansku kulturu i sve vezano tradiciju, srpsku tradiciju u svetu, ali da ponovim još jednom, uskoro na televiziji Kragujevac prve tri epizode serijala Priče iz muzeja, dosta zanimljiva priča koju smo pričali maločas. Hvala na gostovanju i puno uspehu u daljem radu, čekamo nove epizode. Hvala vama, nadam se da će se vašim gledacima svideti naša serija, a imat će, ja ne znam tačno, sada ćemo da vidimo sa vašim urednicima, ali svakako uskoro će biti na RTK. Hvala još jednom.